brodovima Mišeluk, Podbora i Vučevo, juče je blokiran plovni put pored Novog Sada. Tako je, uverili smo se i danas. Kako su rekli predstavnici sindikata, zaposleni se ovoga puta neće obazirati na tužbe i sankcije koje bi mogli da snose, te će dežurati na brodovima dan i noć sve do ispunjenja svojih zahteva. Inspekcija je naložila brodovima koji blokiraju Dunav da hitno oslobode taj važan plovni put. Lučka kapetanija Novog Sada obavestila je sve zapovednike brodova, preduzeća i nadležne organe da radnici preduzeća Dunav Grupe Agregati blokiraju Dunav kod Novog Sada. Nadležna inspekcija je odmah reagovala i donijela rešenje kojim zahteva hitno uklanjanje brodova. Svako blokiranje Dunava, koji je Evropski plovni koridor 7, pravi veliku finansijsku štetu svima koji koriste taj vid saobraćaja, rekli su u Ministarstvu saobraćaja. Ja sam više od dana